Dobar dan, nastavljam o budućnosti. Imao sam pitanja, imao sam reakcije na ovo, čak sam čuo zastrašujuće. Ne slažem se da je to zastrašujuće. Zastrašujuće bilo pre, ali što se nismo plašili? Kako nismo? Svaki čovek se tresao svaki dan ujutru kad se probudi. Gde će da zaradi, kako će ovo, gde će da smesti dete i tako dalje, tako dalje. Nego mi smo navikli na tu formu straha i tu formu straha mi smo zvali razmišljenje, planiranje, a su se tresli sve. Svi su se tresli, šta ako slučajno sutra ostane bez posla, bez novca, bez ovog, bez onog. Sad su mnogi bez posla. Mnogima je palo, ali bez obzira što je palo, oni to ne doživljavaju kao totalnu katastrofu, nego zato što i kod komšije je palo, znači generalno je palo, ma takva je situacija, takva je, lakše doživljava se. Gde će to da ide? U prethodnoj sam završio da će biti 3 faze vakcinacije. Znači, prva faza vakcinacije to je balansiranje, antivirus. Druga faza vakcinacije to će biti pripremna faza za sledeću biotehnološku modifikaciju. Sada, biotehnološka modifikacija, onda će da traje neko vreme. Objasnit ću, nije svaki gen isti, ljudi su različiti. To ti je kao, zamislite, šta je to gen? To je kompozicija malih milion boja. Zamislite, imaš 10.000 boja i onda miksaš sve to. Znači, svaki čovjek, kad bi mi izmiksao, on bi imao konkretno svoj miks boja. Od toga je napravljen svako od nas. Znači, on ima svoju specifiku. I onda, sad zamislite, treba da uđemo u drugu fazu, pripremnu fazu za biotehnološkog napretka. Da li svaki gen će biti sposoban da registruje signale u tom mikronskom dijapazonu? Naravno da ne. Znači, socijalna sredina će biti, vrlo čudno zvuči, biodigitalno kategorizovana. Od čega je napravljena? Bukvalno ovako. Šta to nama daje hipotetički? To nama daje da mi znamo mogućnosti, osobine, talente svakog čoveka koji pripada konkretnoj sredini. Što znači, onako ljuljanje, variranje neće biti. I ako si rođen kao budala, onda nećeš biti političar. Ili direktor neke velike firme samo zato što imaš nekog strica koji je takođe ista budala na drugom mestu, pričamo o današnjem danu. Kako je kod nas danas, da li svaki čovek zauzima svoje pravilno mesto? Apsolutno ne. Svaki čovek se nalazi tamo gde može da se nalazi, gde uspe da se nalazi. I ko strada od toga? Socijalna sredina. Mi to imamo. Kako bismo to kategorizovali? Upravo tako će se i kategorizovati. Unapred će se plasirati informacije na biodigitalnom nivou i vidite anticipacije, mogućnost primanja. Onda tačno znamo, mogućnosti ovog čoveka su tu. Znači, on pripada ovoj socijalnoj sredini, što znači, to nema veze sa novcem, što znači njegova funkcionalnost može da bude dobra u ovoj socijalnoj sredini. Od toga društvo će samo da napreduje. I onaj koji je direktor ima da bude direktor, onaj koji je inženjer ima da bude inženjer, onaj koji je predavač ili doktor ima da bude doktor, a ne zato što tata je bio, na primjer, u prošlosti doktor. To je druga faza, takozvana preselekcija nas od čega smo napravljeni. Ta faza druga, ona će doći za otprilike 7 godina, kad prođe prva faza. Sad, šta će biti posle 10 godina? Čekajte da vidimo. 2031. Aha, vrlo interesantno.
Ne znam da li će to biti javno ili ne, ali posle 2030. realno 2035. sama naša populacija, naša rasa, će se deliti na glavne dve kategorije. Vrlo interesantno. Kategorija ljudi koji pripadaju ovoj zemlji i ljudi koji ne pripadaju ovoj zemlji. Šta to znači? Opet genetske osobine. Element migracije sa ove planete, on nije nov. Od 50. godina se razvija taj ceo projekat i napravljeni su koraci, vrlo tajni. Svaka velika država radi. Razumljivo, nas sve više i više. Interesantno, ta selekcija, ona neće biti javna, ali pravit će se selekcija ljudi. I da bi se napravila selekcija ljudi, treba 3 faze svaki gen da prođe. Ljudi moji, mi smo ušli u mnogo interesantnu fazu postojanja ove ljudske rase, gde prošlosti uopšte više nema. Gde vrednost svakog čoveka ne zavisi od količine novca, papira printana koji ima u džepu i na banci, nego od čega je on napravljen. Gde on samo tome ne zna, ali društvo će znati od čega je on napravljen i pozicionirat će. Sad, šta će biti sa organizacijom društva, onako kako mi znamo? Sad ću reći. Već neko vreme, blago, ali poslednjih 10 godina, ide raspad, deformacije institucije porodica. Zašto to ide? Ono što se formiralo stotinama godina kao zajednica, sada ide raspad. Zato što tehnologije omogućile direktnu komunikaciju. Pre se nije znalo što se događalo u porodici i zato su se skuplja u crkvi. I onda u crkvi se razgovaralo i znalo. Crkva davala direktive, ljudi su dolazili kući i na osnovu tih direktiva vaspitavali svoju decu i imali neke određene vrednosti. Na današnji dan dete uzme telefon i tablet i komunicira sa celim svetom. Znači, to dete se formira na osnovu uticaja sveta, a ne na osnovu uticaja roditelja. A roditelji svejedno brinu se za svoju decu i pokušavaju da vaspitavaju svoju decu na onaj način na koji su oni vaspitani, znači staromodan. I tu nastaje konflikt ne generacije, nego prošlosti ljudske rase i budućnosti. Konflikt. I kako bi se to razrešilo? A razrešava se ovako što raspad institucije porodice se već događa. I onda on će se dogoditi. Doći će vreme, to ne sada, pričamo već mnogo daleko. Mislim, pod mnogo daleko 100 godina, možda 150. Kad svako dete koje će se napraviti, neće biti privatna obaveza konkretno roditelja, nego to će biti obaveza društva, a ne 2 čoveka poseduju, obratite pažnju na reč, poseduju, u svakom smislu te reči, a najvažnije poseduju mentalno, šta ubacuju u glavu tog novog čoveka. Svoje viruse, svoje komplekse, svoje neostvarene želje, u najboljem smislu, ali svejedno, nego društvo će formirati novog čoveka. I nastaje, sad još daleka budućnost, neka monolitnost ljudske rase. Tek onda ćemo se pretvoriti u neke vanzemaljce kojima mi mislimo, pričamo i fantaziramo svaki dan. Dobro ste došli u budućnost.